Vidi gdje su sad. Vidiš? Eno sakri, dva su, tamo žmurke igraju ispod stolice. A ovo treće hoće da se pridruži. 3, 4, ali ima svi. I jedna mama, da. Svi su na broju, dobro. I sad samo gledaj kako se oni igraju. Samo ti gledaj kako se oni igraju. 1, 2, 3, 4, 5, da, sa mamom su 5. Pa ti znaš da brojiš. Ovdje se s prsti jede, ne treba. Ne, pa ne treba to. Japanci jedu suši, a mi nišlijemi jedemo s prsti, jel tako, komši? Ja sam ih tako učio, da Radona pita se isključivo jede s prsti, jel tako, Jakove? Dođe ovamo, nemoj da otvaraš će da uđu mačići. Aj, sedni ovdje malo, da probaš da Radona pitu. Ona se jede s prsti, a ne suši. To Japanci vole da jedu suši, a mi nišlije najviše volimo s prsti da jedemo, je li tako? Pa jeste, ko će da jede suši, pa da. Pa da, mislim, kako bi to bilo suši da jedemo, na šta bi to ličilo? A što ti piješ vodu, ti si sit, nisi gladan. Vidi deda kako cepa pitu, deda zagladneo, pa da. Ali to je čuvena deda Radona pita, ona se jede s prsti, a ne suši. Vidi kako se igraju. Vidi. Kako servu? Vidi, ovi servu opet. Svi su u igri. Pogledaj ti. Oni su svi krenuli da se igraju. Jel vidiš ti kako besni onaj tamo sam se igra sa mišem? On je našao belog miša, jel vidiš? Sad mu se ovaj pridružio. Jure se oko belog miša, otimaju se. Ko će da pojede belog miša? Vidi kako servu. A gdje su belo miša? Ovdje idu u toaletu, ja sam to podelio na 4 dela, 4 noše. Tu su im noše, međutim oni ne poštuju to, pa onda se svađaju oko noša, znaš. Ne. Da. Jesu dobri ovi, nestašni su, oni bi samo da se igraju. Gdje su otišli? A vidimo ovi drugi. Da vidimo ovi drugi što radi, oni igraju, evo ih ispod stolice, dobro. 1, 2. A gdje je mama? Mama je 5. Evo ga. Gdje je mama? Tu je. Evo ona tu leži, gdje se ručka. Među tvojim nogama. Kod mene. Da, pa da, ona zna da je tu zaštićena. A i nešto se ručka, miriše je lepo. Pa zato je